Momo Kapor, Jelka. U januaru nailazim na bačene novogodišnje jelke. Leže pred kapijama polomljenih grana, sa pokojim zaboravljenim napuklim ukrasom, što tajanstveno svetluca među crnim vrećama đubreta. A samo pre 20 dana išli smo na pijacu da kupimo našu jelku. Birali smo je dugo i pažljivo među posečenom šumom. Okretali je sa svih strana, širili joj grane, merili visinu. Odakle ova jelka? Sa Romanije? U granama joj još zavijaju vuči ulici crvenih stijena. A ova? Sa Dare? Ukus mećave i katuna, šum ledenih potoka. Ova je sa Zlatibora, još je živa. Ni stablo joj kaplje lepljive teške suze smole. Neka je sa srećom, rekao je Brkajlija koji je posekao. Nosili smo je ponosno kroz grad, vukli u stepenice i postavili na počasno mesto u sobi. Kitili smo je kuglama i srebrnim girlandama. Palili sveću u njenu čast, nazdravljali joj. Polagali poklone pod njene grane. Hvalili se njenom lepotom pred gostima. Divili se njenom stasu. Milovali je, dodirivali, mirisali, obožavali je. I mada je nova godina prošla, bilo nam je žao da se rastanemo od tog čudesnog drveta. Onda je naglo počelo da se suši. Venula je na naše oči. Najpre smo poskidali ukrase. Branila se bodući na sudlanove sa sušenim iglicama, koje više nisu bile nežno zelene, već žuto smeđe i oštre, gotovo pakosne. Ko nije imao peć, izbacio je onako oglodanu i ogoljenu pred kuću, da je odnesu đubretari. Ne govorite mi o ljubavi, sve znam o njoj. Jedna veoma tužna priča o jelki. Ako kupujete prave jelke, uvek kupite sa busenom, da možete negde posada je posadite, da krasi vaše dvorište ili park. Hvala vam što ste i danas poslušali priču koju sam vam čitala. Ako vam se svide ovaj video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!